tema, naravno, u nastavku emisije za pola sata ili tako nešto. Pričamo o tome da 90% ljudi nema para da kupi za keš novac repromaterijala ove godine. I pitamo se zašto i šta ćemo da radimo podom toga. A pre toga, ono mesto gde se to kupuje, naravno, to je i da ipak sve mora da se završi, pogotovo ako je dobar stručnjak u pitanju. To je poljoprivredna apoteka. Bye, Sef. Kukuruz, jabuke, svinjac, ma sve mi ide. Zato što slušam savete mog komšije. Moj komšija, BASF Agro Apoteka. Dobar dan, komšija. O, dobar dan, komšija. Kako je? Šta si mi to donao? Pšenica. Lepa pšenica je, stvarno lepa. Lepa u proleći, ali kako vreme odmiče, te korov, te bolesti, te ona buba što beli listove. To je lema, komšija. Lema. Lema ga izlema načisto. Šta da radim? Pa moramo da krenemo redom. Prvo da vidimo korova šta imaš. Da li imaš onaj korov što se lepi za pantalone ili suknje? Imam. Imaš. Ali imaš one što bode sad, a kasnije baci ljubičasti cvet, lep. Palamide. Jeste. Palamide imam za izvoz, mnogo bregadna. Evo ovako ćemo. Pšenica treba se prska dva puta. Sad ćemo da napravimo recepturu za prvo prskanje. Prvo uzmemo lancelota za širokolisne korove i suzbijemo sve širokolisne korove. Duet Ultra, suzbijemo bolesti koje imaš u pšenici. I on se rešio problem. Pa nije, imam još jedan problem. Koji? Jedan gadan korov, ne mogu da ga suzbijem ničim, a liči na ovas. To je ono divlji ovas. Za divlji ovas da suzbiješ kako treba, mora da koristiš palas. Preparat palas. Da, to mi se nekako i rimuje. Palas za ovas, ovaj lancelot za ove širokolisne, a duet ultra, i to je sve prvo prskanje, tako? Prvo, zapravo. Duet ultra za bolesti i to je to. Tako je, za prvo prskanje to je to. Još nešto bi te pitao. Kaži. BASF, the chemical company. Poštovani gledaoci, pričamo o, da kažemo, izborima koji dolaze, ali ne onim koji vi mislite kad se sad pomislite.